I pozdrav ljudi, Goran PC ovdje i danas ću vam pokazati kako da instalirate Minecraft Pocket Edition za vaš Android mobitel. Znači ja snimam na kompjuteru zato što mi nešto jede, neće mi se rootovat mobitel, ali nije bitno, znači isto sve na mobitelu. Znači samo odite na Google i onda odete na ovu stranicu. Znači ovo je 2015, znači full verzija Minecraft Pocket Edition, ne ono sad, ja sam igrao, znači prije sam igrao, skinio sam znači preko Mobogini, prije još dok se moglo na svom starom mobitu i nisam mogao ništa craftat, sam mogao kopat onako i sranje je bilo. Znači ovo je full verzija, možete craft sve. Znači ima sve, 100% će se još updateat, ali znači ovo je 10.0.10.5 i znači otićete na vašem Android mobitelu na Minecraft PE Andropalace i stisnite na prvo, ja mislim, ali bilo bi bolje da idete na link. I onda kada dođete ovdje, stisnite download apk. Znači moramo biti Android mobitel, ne znam sad koju verziju podržavam, ali eto, znači stisnite download apk i počet će vam se skida, znači znate tamo u gornjem kutu, pa prosto onako, ne znam kak da vam objasnim, ali ne bitno, znači počet će vam se skidat, sačekajte nekih 10 sekundi i onda samo instalirajte i za 2 minute ćete moći igrati Minecraft Pocket Edition full verziju. Znači ako vam nešto ne radi, javite mi se na Facebooku, na Facebooku, na Skypeu i to bi bilo to. Znači lajkujte, šerujte, komentirajte i naravno subscribeujte se na kanala za još tutoriala. Pozdrav ljudi, bio je ovo Goran PC i ja odobravam ovu poruku. Pozdrav do sljedećeg tutoriala.